Najiskrenije da vam kažem, ja sam prvi put u životu imala tremu. Toliko je za mene književnih večeri, promocija, putovanja, druženja. Meni je srce lupalo, jer jednostavno ja sam opet doživjela tu Katu kroz Dunju. Onda sam brinula kako će Dunja da iznese Katu i iskreno da vam kažem, oduševljena sam. A mogu da govorim u ime publike, jer su mi mnogi prišli da čestitaju plačući. Tako da nije ni malo laka monodrama, mislim, eto, videli ste, čuli ste, ali Dunja je to iznela i ja se divim i zahvaljujem joj se, zahvaljujem se i mladom Davidu, jer mi smo, kao što vidite, tri generacije i opet smo se našli na jednom zadatku i nadam se da će ovaj grad voleti tu i monodramu i sve nas kroz ovo izvođenje i... Eto, drago mi je da se to dogodilo i hvala još jednom svima koji su večeras došli, hvala naravno i Dunji i Davidu i drago mi je da, eto, ono što sam napisala, da je dobilo jedan drugi oblik, da to nije knjiga, nego da je to scensko izvođenje i to su sve neke male radosti koje nas čine srećni. Ja sam prvi put sad gledala, jednostavno nisam želela da gledam ni jednu probu. Htela sam da vidim ono što se večeras desilo i nemam nikakvih zamjerki. I da, postoje ključni momenti na koje je publika reagovala, da vidimo jednostavno svoju slobodu, što tako i treba da bude i sve je bilo u redu. Postoje interesovanje, ja sam monodramu već poslala u Loviču, ali evo naš govor i ne znam koliko će tamo razumeti, pa sam uzela obavezu da prevedem, ali evo gospodin Grada je predložio da zašto ne napišem ja toj glumici neku novu monodramu pa da mi to razmenjujemo i ja sam juče to uradila, tako da nadam se da će i ova druga monodrama zaživeti tamo negde na deskama koje živo znače, pa ćemo i mi družiti se sa njima da to pogledamo.